Dobro večer, poštovani gledalci. Evo, imali ste priliku u našim informativnim emisijama. Nekoliko puta smo ponavljali informaciju koju smo dobili negde u februaru mesecu kada smo bili u Užičkoj bolnici na jednoj konferenciji za štampu povodom nekih novih metoda lečenja, kada je dr. Miloš Božović i dr. Jelena Raković-Radivojević, kada su istakli da se priprema rekonstrukcija, odnosno usvajanje novog zakona o službi za transfuziju krvi opšte bolnice Užice. I ta tema je, naravno, zanima mnoge građane, kako pacijente, kako i zdrave građane, tako i dobrovoljne davaoce krvi. S tog razloga sam nama večeras u studiju je dr. Radmila Smiljanić, načelnica odeljenja službe za transfuziju krvi i opšte bolnice Užice. Doktorka, dobroveče. Dobroveče. Ja sam možda nešto pogrešila, nadam se da nisam. Da ponovim, još jednom bili smo na snimanju povodom nekih novih metoda i tada je direktor bolnice, zapravo direktorica bolnice i direktorica zdravstvenog centra i direktor bolnice su se svrnuli na ovu temu, ali to nije bilo dovoljno da upoznamo naše gledalce, korisnike zdravstvene zaštite, šta nam se to sprema i šta nas zapravo čeka. Ono što je važno, da krenemo negde od početaka, jeste da je usvojen novi zakon o transfuziološkoj službi i šta nam on donosi, šta vam kaže kada je u pitanju službe za transfuziju krvi opšte bolnice Užice? Usvojen je u aprilu prošle godine zakon o transfuzijskoj delatnosti i svakom zakonu prethodi javna rasprava. Naša služba nije pozvana na javnu raspravu. Saznali smo skoro u ministarstvu da i druge službe regionalne nisu pozvane i nisu učestvovale u javnoj raspravi, tako da je to bio neki minimalan broj, verovatno zakonski dovoljan, raznih ljudi, a po informacijama je bilo negde 10, možda do 20 transfuziologa iz Srbije koji su učestvovali u javnoj raspravi. A zašto niste pozvani? Postoji li obrazloženje? Pa, rekli su da smo mi krivi što nemamo ažurirane telefone i mailove tamo gde se šalje u zdravstveni centar. Tako da nismo ni znali, dok nismo imali sastanak svih regionalnih centara, nismo ni znali da je to problem u svim centrima gotovo i da drugi ljudi nisu bili kao im i obavešteni. Ali zakon je usvojen i shvatili smo, pošto je zakon usvojen te jedne nedelje uveče, 20. nekog aprila, po hitnom postupku, kasno uveče, nedelja je bila, zakon je znači usvojen, prezentovan da je to nešto dobro što donosi boljitak stanovništvu Srbije i imamo sad na delu zakon koji je usvojen. Ja bih rekla, znači sa tim zakonom to je vreme promena. Promenama treba upravljati. Mi smo sad dovedeni pred neki svršen čin gde za naš Zlatiborski okrug bi trebalo da ima bolji itka i sa ovim novim zakonom. Jer bi trebalo da svaki zakon koji donosi promene treba da donese promene nabolje svim stanovnicima Srbije, pa i Zlatiborskom okrugu. Mi, s obzirom da smo najveći region u Zlatiborskom okrugu, da imamo te uslove kakve imamo i planinski reljef, mi se bojimo da ovako kako je planirano, da to za nas neće biti boljitak. Mislimo da oni koji su bliže planiranim ovlašćenim transfuziološkim ustanovama, da će oni biti u boljem položaju, a da će naši stanovnici biti ugroženi u transfuzionom zbrinjavanju. Tako da je došlo do velikih pomeranja sastanaka u našem Zlatiborskom okrugu, gde su davaoci Zlatiborskog okruga i naše gradsko rukovodstvo Užicu tražilo hitne sastanke sa predstavnicima zdravstvene ustanove naše i sa zahtevom da se kaže šta je to najbolje, šta je u interesu stanovnika Zlatiborskog okruga u zbrinjavanju sa lečenju sa krvlju. Taj dopis je stigao gde je potpisano i od strane direktora bolnice i od strane generalnog direktora i naravno načelnika službe za transfuziju, da je najbolje da
krv bude u Zlatiborskom okrugu, a da mi ne čekamo na krv. Tako da je potrebno da postoji ovlašćena transfuziološka ustanova. Po ovom zakonu, da pojasnim, je planirano da postoje, da postoje bolničke banke krvi i mi bi bili bolnička banka krvi kojoj je zabranjeno da uzima krv, da vrši obradu, da vrši promociju davalaštvu i bavili bi se samo jednom nedeljno bi trebovali krv. Odakle? Od Kragujevca. To je centar koji, zavod koji je u formiranju i koji je stručno dosta ispod našeg nivoa i on tek treba da se oformi. Kragujevačka služba za transfuziju, ona ne uzima krv na teritoriji Šumadijskog okruga sama, tu dolazi Institut za transfuziju i uzima krv. Dok mi od 2003. godine kompletno smo preuzeli svih 10 opština Zlatiborskog okruga i brinemo u snabdevanju o Pribojskoj, Prijepoljskoj bolnici, Požeškoj bolnici, Užičkoj bolnici. I znači, prikupljamo toliko krvi koliko je potrebno za naše obolele. Mi prikupimo nešto preko 7.000 jedinica u Zlatiborskom okrugu, a javi se oko 9.000 godišnje. Da. Ako bi bilo potrebno 13.000, 12.000 jedinica da se prikupi, mi bi toliko prikupili koliko su potrebe. Smatrali smo da nema potrebe ni prikupljati više i da nam se desi da te jedinice se ne upotrebe, da propadaju ili da šaljemo drugim centrima koji ne rade tako, ne rade tako dobro kao mi, tako da smo mi prikupljali toliko koliko nam je potrebno i toliko smo i pravili godišnje planove akcija i prikupljali krv. Sad, znači, treba da budemo pod ingerencijom Kragujevca, koji, znači, se tek oprema i on će nama biti kapa u transfuziološkom radu. To bi bila ovlašćena transfuziološka ustanova, a mi smatramo da takva jedna ustanova treba da postoji u Užicu. Rekli smo da smo spremni na svaku vrstu dogovora sa ministarstvom. Kako nam je ministarstvo 2003. pomoglo da preuzmemo ceo region od Instituta za transfuziju, jer smo mi imali sličnu situaciju sa Institutom za transfuziju Beograd, koji je do 2003. dolazio u naš region i prikupljao krv u početku svih 10 opština Zlatiborskog okruga, a potom je prikupljao 6 opština Zlatiborskog okruga u svih 10 opština od školske omladine. Razlog zašto od školske omladine? Školska omladina, 30% od onih od školske omladine koji daju, oni daju krv u akcijama, a nama su ostavljene mesne zajednice gde daje 0,5%. Znači, veliki rad, mali rezultati rada. Pošto smo morali, znači, 4 opštine, gde je i vaša Požeška opština, znači Užička, Ariljska i Bajinobaštanska opština, morali smo zbrinjavati stanovnike svih 10 opština iz ovih opština, onda smo tražili, danas Ministarstvo zdravlja razume kakve velike probleme imamo. Imali smo jednom prilikom jednu porodilju koja je A negativna iz jednog sela kod Požege, koja je bila A negativna i nismo imali dovoljno krvi. U tom momentu je bio Institut za transfuziju u valjaonici Bakra. Ja sam otišla da tražim krv, nisu hteli da mi daju, odneli su sve jedinice, iako su uzeli 200 i nešto jedinica, jer im je naređeno da ne smiju ni jednu jedinicu ostaviti. Ja sam tad rekla, prvi put kad bude zavisilo od mene, ja ću, znači, učiniti sve da Institut za transfuziju ne dolazi, ne uzima krv. Svaki pacijent kome treba krv mora imati dostupnu krv. Zakon koji nije dobro osmislio da bude dobro i za naš Zlatiborski okrug nije dobar zakon. Mi smo imali, zašto se mi bojimo ovog zakona? Zato što smo imali slučajeve u vremenu do 2003. je bio zakon koji je
glasio da 65% od prikupljene krvi Institut za transfuziju u Beograd mora ostaviti u zdravstvenim kućama gde se leče stanovnici sa te teritorije gde se vrši prikupljanje krvi, a samo 35% se može odneti za Beograd i biti namenjeno za ratne rezerve, za frakcionisanje i za lečenje tih istih bolesnika sa te teritorije u drugim centrima, znači u beogradskim klinikama i tako. Kad smo mi insistirali kod instituta da ne smeju kršiti zakon, da moraju ostavljati te jedinice koje su nam potrebne za lečenje pacijenata, oni su rekli da je njima ta krv potrebna i da koga je briga što se krši zakon. To je bilo za nas nepojmljivo i strašno i znači zato smo našli način i neizmerno smo zahvalni ministarstvu što nam je tada pomoglo da preuzmemo svih 10 opština. Kakav smo onda period iza toga imali? Znači svaki bolesnik je bio zbrinut. Preko 15 godina ni jednu operaciju nismo odložili jer je bilo krvi dovoljno za sve obolele i nismo imali letnje i zimske nestašice. Svaki problem smo rešavali u okviru našeg regiona. Dok, na primjer, Institut za transfuziju preko celog leta šalje faksove i moli da im se pošalje krv, nemaju krvi, odlažu programe. Znači, sve ove ustanove, znači i Kragujevac, znači su imali uvek problem sa letnjim nestašicama. A mi smo bili potpuno samostalni, samodovoljni, ako imamo više krvi, mi im pomognemo, jer ne možete nikad predvideti baš koliko će se davaoca javiti na koju akciju, ali znači imali smo dovoljno za sve naše obolele. Zahvaljujući tome je razvijena kardiohirurgija, razvijena vaskularna hirurgija, zahvaljujući tome su i na klinici za hematologiju predložili da mi budemo novi centar za hemato-onkološke pacijente, da bi zbrinjavali kompletno pacijente iz ovog dela Srbije, s obzirom da imamo odličnu transfuziju, da radimo afereze trombocita, znači koje su bitne za onkološke, hemato-onkološke pacijente koji su na hemio i zračnoj terapiji, gde su im nužno potrebni trombociti. I mi imamo registre dobrovoljnih davaoca. Ja sam sama bila dobrovoljni davaoc trombocita na separatoru. Tako da, znači, jednostavno smo potpuno razvijeni u svakoj tački koju novi zakon predviđa. Pa šta je problem? Pa problem je što mi imamo negde oko 315.000 stanovnika i da bi imali 4% davalaštvo, mi bi trebali da uzmemo 12.000 i nešto jedinica. A nama je bilo dovoljno ovo što uzimamo zato što smo radili kliničku transfuziologiju, znači dobru preoperativnu pripremu, autolognu transfuziju, primjena venskog vožđa. Onda smo imali uvek lekove za prvu liniju odbrane od krvarenja, za drugu liniju odbrane od krvarenja. Onda smo imali već godinama aparat za intraoperativno spašavanje krvi, gde smo dali mogućnost da svi pacijenti, bez obzira na krvnu grupu, mogu da imaju ista prava, bez obzira da li su retka krvna grupa, jer znamo da od 100 davaoca samo je jedan AB negativan, samo je jedan davaoc AB negativan, samo su dva davaoca B negativna, samo je pet njih nula negativno. I sad ako vi imate ovamo da je neko ko je A pozitivan, česta krvna grupa i veliki broj ljudi je ta krvna grupa, a ovaj je recimo B negativan i samo su dva davaoca B negativna, onda je mala verovatnoća da ćemo imati dovoljno krvi da ih spasemo u nekim situacijama, u saobraćajnim nesrećama, u politraumama ili ako je porođaj ili tako. I mi za takve situacije, naročito u politraumama, smo imali aparat za intraoperativno spašavanje, gde recimo u jednoj politraumi prošlo kroz aparat 23 litra krvi.
Prosečan volumen kod čoveka je od 4 do 6 litara krvi, zavisno od telesne težine i visine, a zamislite kad prođe 23 litra krvi i vi dodate nešto krvi od davaoca, ali ta krv od pacijenta koja prolazi kroz aparat za intraoperativno spašavanje, ona se spašava, procesira i vraća bolesniku njegova krv. Tako da smo mi sve ojačali, ono što tek zakon predviđa, da bi mogli pomoći svakom našem sugrađaninu. Ali sada, otprilike, iz vaše priče razumem da vi, ta služba se praktično gasi, odnosno ostajete da budete banka krvi, a ne smete da prikupljate krv, zato što niste imali tih 13.000 jedinica, imali ste 9, koliko vam je trebalo, je li tako? Da. Pa znate šta, imalo u prethodnoj reformi, smo mi planirani bili za ovlašćenu transfuziološku ustanovu zbog specifičnosti regiona. Velikog regiona, planinskih uslova, drugo, mi smo ovde, znači na ovom regionu žive i pravoslavni i muslimani i druge pripadnosti. Tako da je to Evropska unija procenila da to treba da bude jako dobro izbalansirano i da mi treba da budemo centar. S tim što nam mora biti po tim evropskim propisima pridodata još neka teritorija, pitali su nas da li bi prihvatili Moravički okrug ili da idemo prema Ljuboviji ili da idemo prema Novom Pazaru, Raškoj i Tutinu. Mi smo rekli da je nama sve jedno. Ako je to propis da moramo prikupljati od 500.000 stanovnika i brinuti o lečenju njihovom, mi ćemo to prihvatiti. Naš kadar je spreman za takav rad. Mi imamo dva mobilna tima koji su spremni da, znači, obavljaju sve te poslove. Ovaj zakon sada nam nije dao tu mogućnost, već, znači, podeljena je Srbija na tri regiona. Severni region gde Zavod Novi Sad prikuplja krv, Beograd sa bližom okolinom, to je Institut za transfuziju, prikuplja, istočna i južna Srbija. Istočna Srbija je podeljena između Zavoda Niš i Instituta za transfuziju Beograd, a južni region, znači i deo tog istočnog, znači Zavod Niš prikuplja i ostaje centralni region. Mi u zapadnoj Srbiji ne postojimo. Znači, iako smo i najveći region, bilo mi je nekako da gledam jednostavno, samo je predstavljen taj centralni region, zapadna Srbija ne postoji, niti Zlatiborski okrug koji je najveći region. I ja i kad sam bila na sastanku, rekla sam da ja dolazim iz regiona iz zapadne Srbije koja ovde nije prikazana, iz najvećeg regiona u Republici Srbiji. Taj centralni region je podeljen između zavoda koji je u formiranju, Zavoda za transfuziju Kragujevac i Instituta za transfuziju Beograd. To su podele. Smatraju, šta kažu u obrazloženju, da je to sigurno i bezbedno. Međutim, imali smo u prošlom periodu da je upravo, znači, u Institutu za transfuziju se desio problem i zaraženi su sa HIV infekcijom. Onda u Novom Sadu se skoro desio problem i zaraženi su pacijenti. U ovim našim drugim službama se to nije dešavalo, znači u centrima. Naša služba ima aparate za automatsku obradu na prenosive bolesti krvlju. Imamo najsavremeniju tehnologiju. Onda imamo automatske aparate za obradu krvi. Imamo informacioni sistem gde tačno možemo da pratimo davaoca od koga uzmemo jedinicu krvi, kad se pripremi, procesira ta jedinica u krvne komponente, kome je šta otišlo od pacijenata. Znači, potpuna jedna kontrola koja ide preko 15 godina, a to u ovim centrima, kao što je recimo Kragujevac, tek treba da se formira i u mnogim drugim centrima. Znači, nešto što je odlično, mislim da je naša služba jedna od najboljih službi u Srbiji, to bi trebalo, znači, po ovom novom zakonu da se uruši, a time automatski ta kardiohirurgija naša koja je tako razvijena, gde više pacijenti ne umiru čekajući na listama
Beogradu za operaciju bypass, kao što nam je umro predsjednik davaoca krvi Janković, čekajući na bypass 100 puta, preko 100 puta je dao krv, nije mogao da sačeka operaciju, mlad čovjek. Sada radimo, znači planirano je negde oko 200 operacija ove godine da se uradi, do sada je urađeno 80 i nešto operacija. Znači, izuzetno se radi, obezbeđujemo sve, ali postoji problem koji jednostavno se mora rešavati. Da li nekog ne interesuje koliko smo mi razvijeni, šta radimo? Da li je to neko naložio šta mora da se sprovede? Samo da pojasnimo. Sada ćemo mi, recimo, izgubimo tu službu, vi trebate krv iz Kragujevca, nam će da šalje neki institut ili bilo koji da je to grad u pitanju, uopšte nije važno da je to Kragujevac, neki koji su tek su u povoju, znači tek se razvijaju, nemaju tu opremu, niti kadar, verovatno, kao vi, nemaju čak ni iskustvo, a već imaju iza sebe probleme u smislu da su zarazili pacijente HIV-om i još sa nečem, evo skoro to što je bilo na Novom Sadu. I mi ćemo sada od tih instituta da dobijemo krv ovde. Pa ko će da se leči? Ko će da ima poverenje u tu ustanovu da dođe? Pa oni su, gledajte, sad je u novom zakonu uvedeno da Institut za transfuziju treba da radi NAT testove, gde bi svaka jedinica bila ispitana i to bi dalo veliku sigurnost. Znači, time je otklonjeno mogućnost da se neko zarazi. Dobro, to možete da radite i vi, ili tako? Pa, zakon je takav da se to samo radi u Beogradu. Znači, ne ni u Kragujevcu, ni u Novom Sadu, ni u Nišu. I mi prihvatamo sve te uslove. Mi ćemo slati uzorke za NAT analize. Ali, prosto ne možemo da prihvatimo da nam se uzme i da ode krv i da zavisimo od meteoroloških uslova, da zavisimo... To sam htjela da vas pitam, doktorka. Ajmo samo ovako da pojasnimo. Sada vi ćete biti banka krvi, vi imate obavezu da na mesečnom nivou, je li tako? Na mesečnom nivou jednom nedeljno trebujete krv. Kako možete vi da pretpostavite kolika je potrošnja krvi? Imamo, mi smo na raskršću puteva, tu može da se desi stvarno saobraćajne nezgode sa nepredviđenim posljedicama. Uopšte smo na takvom terenu da ne može se sa sigurnošću tvrditi da ćemo živjeti mirno i normalno. Kako možete vi kao načelnik odeljenja da kažete ove nedelje će biti potrošeno recimo 50 jedinica krvi, a da budu potrebe recimo 150? I šta onda? Gde je stepen hitnosti? Postoji li stepen hitnosti u vašoj službi? Da. U našoj službi postoje 4 stepena hitnosti. Prvi stepen hitnosti kad vi nemate vremena ni krvnu grupu da uradite i ako nam stigne poziv sa prijemnog da je stigla politrauma ili da je krvarenje veliko. I kad kažemo prvi stepen hitnosti, to se zna, znači svako radi svoj deo posla, znači i to je u roku od minut završeno sve i krv odlazi. Mi znamo šta treba dati takvom pacijentu. Ako imamo 5 minuta, onda znamo koji je to nivo, šta možemo još uraditi. Ako imamo 15 minuta ili ako imamo 45 minuta. To je znači drugi, treći i četvrti stepen hitnosti. Jeste, to su nam 4 stepena hitnosti. Mi smo daleko od Kragujevca 2 sata. Ako, pošto ovaj novi zakon nema planirano hitne potrebe, objasnili su nam da će biti podzakonska akta urađena, ali zakon se već sprovodi, akti nisu doneti. Tako da je mnogo teško. Zakon je već počeo u manjim centrima u Srbiji da se sprovodi. To je centar recimo Šabac, Smederevo, Pirot. Kako su njihova iskustva? Pa evo, koleginica mi je rekla u Pirotu da su jedan dan odložili program, nije bilo 0 negativne krvi, drugi dan su odložili 2 programa, nije bilo 0 negativne, mislim B negativne. Zavod Niš nije imao RH negativne krvi da isporuči. U Vojvodini su iskustva, recimo koleginica je na sastanku molila da joj dozvole da trebuje 2 puta nedeljno, jer joj nije to dovoljno, ili da trebuje 10-dnevne, a ne 5-dnevne potrebe. I recimo, trebovala i od instituta, od Zavoda za transfuziju Novi Sad, ali oni nisu imali da isporuče. Tako da je to teška i mučna situacija. Oni
Barem iz priča kolega. Znači... Da li to znači, doktorka, izvinite što vas prekidam, zaista prosto ne mogu da shvatimo takve stvari, ne znam, vjerojatno vama još i gore. Da li to znači da će život pacijenta sada zavisiti od meteoroloških uslova, od tehničke ispravnosti vozila i od svega onoga što može na putu od Kragujevca do Užica da se dogodi, da ne priča već od Prijepolja ili dalje? Da, pa tako se život svodi. Život pacijenta da li zavisi od toga novim zakonom? Pa zavisit će, ako su hitne potrebe, zavisit će. Jer ne mogu, znači, ne mogu život dovoljno... Gubimo život da bismo ispoštovali zakon. Da, ja ne mogu dovoljno da naglasim koliko je nemoguće predvideti sve potrebe. Kako ja, recimo, kao transfuziolog glavni u Užicu, da mogu da planiram kome će pući aneurizma, ko će imati težak porođaj, kad će se u kom momentu desiti kakav udes. Da. Znate, mi smo toliko specifičan region, mi imamo 1.000.000 noćenja godišnje na Zlatiboru. Gde su ostali turistički centri kod nas? Znači, mi nemamo određen broj stanovnika, to je kod nas vrlo dinamično i kreće se. Puno je stranaca, znači, mi sve zbrinjavamo. Nama je i do sad bilo teško leti zbrinuti, ali smo sve zbrinjavali. Ma mi redovno radimo sa vama i znamo kad je kriza u Srbiji, mi smo svaki dan na vezi, znate i sami da se pratimo, sarađujemo zaista dugo i do sada zaista nije bilo nikad odlaganja operativnog programa. Kada je neka gužva da se nabavi neka krvna grupa, svi su bukvalno tu da pomognu. Da, ali znate šta vi još morate kad predviđate? Vi morate još nekoliko stvari. Ne samo kad će se ko razboleti, nego i koje će krvne grupe biti. Kako to predvideti? Ako planirate više jedinica da imate u rezervi i ako vam taj zavod ima da isporuči to što planirate, ako nema pa ne može vam isporučiti, onda imate problem. Jer sa svakom jedinicom koja stiže, stići će faktura. Krv je neprocenjiva i ona nema vrednost. Znači, ali cenu krvi čine skupi reagensi koji su uvozni. To su reagensi za ispitivanje prenošenja bolesti, reagensi za određivanje krvnih grupa, kese za krv koje se uvozi i tako dalje. Znači, sav taj materijal koji služi za proveru krvi, sav taj materijal ima svoju cenu i on čini cenu kesa. Mi ćemo za svaku trebovanu jedinicu, moja ustanova će morati da plati. Ako mi ne utrošimo tu jedinicu, ustao je kolega iz Pančeva i pitao, ja sam recimo naručio i imam 3 jedinice u višku, one hoće da mi isteknu i znači da propadnu, da li ja mogu nekome i kome ja da vratim te 3 jedinice i da uzmem u roku sveže jedinice, ili ko će mi vratiti pare da mogu ponovo uzeti jedinice ili treba da dozvolim da one propadnu. Pa rečeno mu je da su te jedinice u sistemu, prošle su u sistem i on ne može nikom vratiti. To za sad on mora dozvoliti da te jedinice propadnu. Ali to je zanimljivo pitanje i oni nisu o tome, oni će tek naknadno o tome dati rješenje. Znači, bacit ćemo krv, znači, koja se Mi ćemo biti, pošto je naš centar, kao i većina regionalnih centara u Srbiji, mi smo sada u finansijskoj nekoj blokadi i onda ćemo, ne znam ko će nam određivati koliko mi para možemo odvojiti za te jedinice. Ako nema para, nema ni krvi, ali tako? Pa ja ne znam, uopšte ja ne znam kako će to biti. Oni obećavaju samo da krene, zakon svega će biti. Zakon je predviđen da krene u Užicu 1. januara 2019. godine. Ja mislim da imamo dovoljno vremena. To su nam rekli da su nam učinili, trebalo je od 1. septembra, pa su nam učinili još 3 meseca do 1. januara 2019. Doktorka, čekajte, ko sedi u tim komisijama? Evo vi kažete da idete na sastanke te. Da. Da li je tu, postoji realnog razmišljanja i zdravog mozga? Ajmo da vam kažem. Tako da pitam, prosto je nemoguća situacija. Ja sam, predsednik Republičke komisije je doktor Branko Čalija, koji je savjetnik ministra zdravlja i znači automatski koordinator prema Evropskoj uniji. On se nikad nije bavio davalaštvom krvi, radio je na Dedinju i u prethodnoj reformi koja je bila započeta 2002. godine u jesen,
on je bio žestok borac protiv krute centralizacije koju sad imamo. I nije nam jasno zašto je sad prihvatio ovu ulogu da se bori za centralizaciju. On je otišao u penziju i sad to radi kao penzioner. Imamo direktora Instituta za transfuziju koji je bio za reformu u prethodnom pokušaju i on je isto stekao uslove za penziju i ostao je da taj posao dovrši, znači do kraja. Tako da nekako nam od transfuziološke struke penzioneri vode ture. Ovo sad ste rekli da je slična inicijativa postojala, ja mislim da ste mi rekli 2004. godine, ali tada je Odbor za zdravlje i porodicu, Skupština Republike Srbije su procenili da ta reforma koja se priprema za transfuziju loše utiče na zdravlje stanovništva i kao takva ne može da se ni primjeni, da se o njoj razmišlja. To je bilo 2004. godine i tada se odustalo, ali evo imamo posle koliko 14 godina istu stvar. Ako je tada Savet za zdravlje, Odbor za zdravlje i porodicu, Skupština Republike Srbije doneo odluku da je to štetno, a zašto sada nije štetno? Sada je opet bio Odbor za zdravlje i porodicu, ali je tu verovatno bio dr. Branko Čalija koji je prezentovao da je to sad dobro. Ja ne znam, mislim svakako on mora da da obaveštenje i srpskoj javnosti i transfuziolozima zašto je promenio stranu kad je otišao u penziju. Mislite da će dati? Pa ne znam da li će dati, ali ovo nije u redu. Znači, apsolutno u čemu smo i šta je urađeno od jedne sjajne transfuziološke službe. Znači, mi smo svi regionalni centri. Znači, mi kad odemo na teren, mi prikupljamo krv. Da bi mogli da imamo taj materijal koji nam treba, i kese i reagense, mi imamo tendere gde nam fond opredeli određenu sumu para i mi prikupimo, znači, krv. Otprilike nam godišnje fond opredeli 13 miliona dinara. Od te prikupljene krvi mi pripremimo komponente. Koliko ćemo izdati na odeljenja u ove naše bolnice, zavisi od toga koliko je lekar planirao za operaciju, lekar tog pacijenta, ili koliko je na viziti procenio da treba pacijentu dati transfuzije krvi. I mi u sve to slanje krvi nikad ne šaljemo fakture. Institut za transfuziju sve što šalje, on šalje sa fakturama. Njihove cene su 100%. Ako bi mi slali sa fakturama, naše su cene 56% od 100%. Oni to pravdaju da je u nekom momentu su se izborili da budu oslobođeni od nekog poreza. Znači, mi do sad kad smo radili, nikome nismo to naplaćivali, te reagense. Država je dala novac za opremu, platila naš rad i da li mi prikupimo 7.000, 13.000, 6.000, 3.000 jedinica, važno da svaki pacijent, ja sad pričam i tri, pominjem za celu Srbiju, znači važno je da je svaki pacijent zbrinut. Tako je. E sad, razlika između tih 13 miliona i ono kad bi naplaćivali po cenama instituta i zavod, odnosno po tim nekim 56% cene, to je razlika preko 100.000 evra. Kako naš fond ima para za to? Ovo je skupa medicina. Nije jeftinije. Znači, nemamo definisano u slučaju hitnosti. Da li naš auto ide do Kragujevca? Ili Kragujevac ide do nas? To mi ništa nemamo definisano. Novi način rada mi nemamo uputstva, stručno-metodološka. Nemamo... Tako da je dosta nepoznanica. Kako možemo da govorimo uopšte o stepenu hitnosti prvom, drugom, trećem ili četvrtom, kada je četvrti stepen hitnosti 45 minuta, a nama je Kragujevac 2 sata odavde? O kakoj hitnosti govorimo? Nema stepena hitnosti. A šta ako imamo mi u bolnici stepen hitnosti? A bit će ih sigurno? Jeste, ali znate šta, mi smo imali takvu situaciju kad je institut uzimao krv i došao je čovek, koleginica je bila u smeni i rečeno mu je da nije bilo dovoljno krvi i da je njegov rođak umro i on je izvukao pištolj. Pa da, upravo sam to htjela da kažem, da ćemo biti svedoci svega.
onda koleginica rekla, pa nemojte, ja samo radim kako mi je određeno i uzmite što hoćete. I onda je on otvorio frižider, uzeo jedinicu krvi i odneo. Jer je on davaoc krvi i dao je. Bile su teške stvari, ja sam gledala davaoca iz Priboja kome se žena porađala i u tom momentu ona je bila B negativna, nije bilo krvi. I on je pokazivao tu knjižicu i to je meni jako teško i sada pričam ispečatirano. On je uredno davao institutu za transfuziju, a Užičani su trebali da zbrinjavaju sve te opštine gde institut uzima, znači zato što institut odnosio svu krv. Ali to ovaj čovek nije mogao da shvati. On je rekao da je njemu rečeno od strane instituta da je to potpuno isto Užice i Beograd i da će on imati dovoljno krvi za bilo koga od njegovih da zatreba. I taj čovek je kukao, čupao kosu. Znači, strašno je to gledati. Šta bismo mogli da kažemo ovako? Pacijenti u ovom slučaju su na gubitku, kao i vi. Da. Šta možemo da kažemo pacijentima u našem okrugu za sutra? Recimo, od 1. januara 2019. godine, ako se sprovede da. To čudo, da ga tako nazovem, ne mogu da vas pitam kakve su prednosti, jer ih očigledno ja ne vidim, pretpostavljam da ni vi, s obzirom da se tako borite. U kakvom ćemo problemu biti? Šta možemo da kažemo ovim pacijentima? A i dobrovoljnim davaocima isto tako. Šta ljudi koji su... Pa znate šta, mi smo već imali iskustvo do 2003. Znači, sad smo pratili... Postojale su dve radionice koje su organizovane od strane ministarstva da se pokrene ova reforma i na prvoj radionici su bile kolege iz Španije koje su rekle da ovlašćene transfuziološke ustanove uzimaju krv, a bolničke banke ne uzimaju. Međutim, kolega jedan je, koji dobro poznaje Španiju, iskoristio priliku, otišao u Španiju da to sve proveri. I on je direktor jedne ustanove značajne u Srbiji i video je da ovlašćena transfuziološka ustanova uzima krv, popričao sa direktorom te ustanove, pitao je gde su bolničke banke, imali neka malo udaljenija koju bi mogo onda obiđe i rekli su mu, pomenuo je koja su to mesta, ja nisam bila u Španiji, tako da ni ne znam Španiju. I on je otišao u tu bolničku banku i tamo je zatekao da davaoci daju krv. Pa pitao je šta je ovo, kako? Pa taj načelnik je rekao da on ne zna zašto se on čudi. Pa kaže, mi stalno dajemo, mi 8000 jedinica godišnje skupimo krvi. I video je da u bolničkim bankama se uzima krv. Onda se vratio opet u ovlašćenu transfuziološku i rekao da je nama prezentovano da se ne uzima u bolničkim bankama. Direktor iz ovlašćene je rekao, ne, mi moramo brinuti o zdravlju Španaca. Tako da je to bilo za nas neverovatno. Znači, to je bilo neverovatno. Ne znamo šta se radi. Treba i ministarstvo da nam objasni. Druga radionica, dolazile su koleginice iz Hrvatske. Mi znamo da se davalaštvo godinama gradi, a može u sekundi da se sruši. I jako nam je bitno da očuvamo davalaštvo. Međutim, koleginica iz Hrvatske rekla, kad su oni uveli neku reformu poput ove naše, 20% ljudi je prestalo da daje i više nikad nije davalo krv. 20% je nastavilo da daje kao da se ništa nije dogodilo, a 60% je isto prestalo da daje, ali sa tih 60% treba raditi 6, 8 do 10 godina sa neizvesnim uspehom koliko ćete ih prevesti u davalaštvo, ali ih svakako treba raditi i prevoditi u oblast davalaštva. Znači, mi od 100% davaoca mi ćemo imati totalno urušavanje. Nama prete da, recimo, za mene je direktorica Instituta za biomedicinu rekla, vi huškate davaoce. Znate kako, kod nas su prvi davaoci pokrenuli ovo. Ja sam ranije bila načelnik.
Sad sam ponovo, kad su se pojavili ovi problemi, na zahtev kolegijuma lekara, bolnice i direktora, ponovo postavljena za načelnika. Znači, ja jednostavno nisam bila u toku sa mnogim stvarima i tek kad su davaoci pokrenuli sve sa gradskim rukovodstvom, znači, oni su bili prvi koji su tražili šta je to, kao što sam na početku rekla, što je u interesu stanovnika Zlatiborskog okruga. Kad su sve naše zdravstvene kuće rekle da je interes da krv ostane, onda su oni nastavili dalje borbu. I sad sam ja optužena da sam huškač, što je nekorektno. Vrlo ja se brinem za pacijente, jer moj zadatak, ja sam rekla i toj direktorici, ona je specijalista higijene i stavljena je da bude kapa za reformu transfuziološke službe. Ona je politički kadar koji ima zadatak da se zakon sprovede. A mi transfuziolozi brinemo o davalaštvu i na prvom mjestu o pacijentima. A to je, morate priznati, ogromna razlika između nje i nas. Tako da... Evo, Zlatiborski okrug, rekli ste mi to i na početku, je najveći okrug u Srbiji. Iza njega je, na drugom mjestu, je za jednu trećinu manji okrug Južnobanatski, ali tako? Da, da. Koji je ravan, znači. Da. I sada ovaj okrug koji je najveći u Srbiji ostaje bez službe za transfuziju krvi. Da. Za prikupljanje. Da, pogledajte. Ja ću samo da navedem evo jedno poređenje Instituta za transfuziju Beograd i nas u Zlatiborskom okrugu. Institut za transfuziju Beograd radi na teritoriji Beograda i bliže okoline, koja je veličine 360 km kvadratnih, gusto naseljenog prostora, ravnog. A mi smo na 6172 km kvadratna sa 10 gradova i raštrkanim naseljima. Kad sam rekla i toj direktorici iz Instituta za biomedicinu da mi imamo akcije zimi i leti, ona meni kaže baš ću da vam verujem da idete na te akcije zimi i po snegu. Znači, ona to ništa ne razume. Oni ne razumeju kakvi su naši uslovi u Zlatiborskom okrugu. Znate, ako vi odete na akciju, pa tamo zateknete doneli bubnjaru. Pa mi kažemo malo nam je bubnjara, oni donesu još jednu bubnjaru. Pa morate da radite akciju i da ložite vatru. Da li me razumete? To je naš Zlatiborski okrug. Oni žive u nekom drugom svetu. Oni uopšte ne razumeju nas. Da, oni žive u Beogradu, da, to je drugi svet. E sad gledajte, Beograd, znači broj stanovnika u Beogradu sa bližom okolinom je 2.873.000 stanovnika. I oni, ako bi ispunili to što traži se od njih, da prikupe 4% od stanovnika krv, to bi bilo 114.000 jedinica. A oni ne prikupe ni 30.000 jedinica. Prikupe 20 i nešto hiljada. Znači da su oni na 1% davanja. Zato oni moraju da idu u Srbiju da uzimaju. I oni uzimaju u centralnoj Srbiji. Tu se doda još 1.600.000, preko 1.600.000 stanovnika. Znači, oni su nam sad referisali na stručnom sastanku da su prikupili u prošloj godini 66.000 jedinica, u pretprošloj 64.000 jedinica. A trebali su da prikupe oko 180.000 jedinica. A oni su prikupili 3 puta manje. Pogledajte, mi znači imamo 3,6% u Ariljskoj opštini, 3,2% u Užičkoj, imamo 3% u Bajno-Baštanskoj i Novovaroškoj posto. Imamo, sve ostalo se kreće, znači od 2,5, recimo Požega je negde možda 2,90 i nešto, tako oko 2, preko 2,5. Dok, na primjer, Prijepolje je 1,90, tako negde, Priboj je negde možda 1,89. Sjenica je 1,87. Ali kad smo mi preuzeli od Beograda, to je bilo 0,37 za Sjenicu.
Mi smo napravili veliki pomak za ovo vreme, jer je mnogo teško podići davalaštvo za 1%, a mi smo podigli, znači, za više od 1%. I sad pogledajte, mi na ovom našem regionu bolje radimo nego institut na svom, gde je ravan prostor, gde su gusto. I ja kažem, recimo, kad sam ja održala tu neku diskusiju, kad sam rekla i napravila poređenje, prolomio se aplauz kod kolega iz regionalnih centara iz Srbije. Zato što transfuziolozi znaju šta je to. Ne može, recimo, lako je njima ispričati nekome u ministarstvu ko nije transfuziolog. Ili direktorici koja je specijalista higijene. Ona ne razume transfuziologiju. Ona je na sastanku, recimo, ja sam pričala da smo imali jednu bolesnicu za koju su hitno trebali su trombociti i mi smo izdvojili trombocite od dobrovoljnog davaoca, spakovali i poslali u urgentni centar. Međutim, ja sutradan zovem da proverim kako nam je ta bolesnica, koliko su joj porasli trombociti, a onda mi kolega kaže da oni nisu to dali, ali institut ne dozvoljava da se to da. I ja sam rekla zašto ne dozvoljava, zato što trombocitima smeta to truckanje u putu. A ja vam kažem, trombocitima jako prija, zato mi imamo za trombocite te šejkere koji prave truckanje i obrtanje. I rekla sam, znate šta, ako to ne primenite našem bolesniku koji je još uvek ugrožen, ja ću vam poslati novinare da objasnite šta ne valja užičkim trombocitima i odmah su ih primenili. Meni ta direktorica iz Instituta za biomedicinu kaže, vi pretite. Pa ja kažem, ja ću se uvek boriti za mog osiguranika. Da nađem način da bude zbrinut. I reko, ja imam za vas jedno pitanje. Kako će to sada odgovarati da nam se truckaju trombociti do Užica iz Kragujevca, iz Beograda, a ne valja kad se truckaju iz Užica? Nije htela ništa da odgovori. Rekla je da, na primjer, vrši se velika propaganda sprovođenja ovog zakona u medijima, gde direktor instituta, upravo onaj koji je kršio onaj zakon od 65% ostavljanja krvi na teritoriji, on kaže, veliki naslov u medijima, 100 porodičnom davanju. A u isto vreme od nas se non stop traže iz instituta da im šaljemo porodične davaoce za trombocite. I ja kažem, pa kako je moguće ovo? I kažem toj direktorici, samo može biti ono pravo što je istinito. Sve drugo brzo izađe na videlo. Ne može ići propaganda 100 porodičnom davalaštvu, a da institut isti traži porodične davaoce. Ona mi kaže, vi pričate neistinu. Ustane koleginica iz Prijepolja i kaže, ja ću da vam kažem, ne samo da traže trombocite, nego traže i eritrocite. I mi stalno šaljemo porodične davaoce. I onda je ona prekinula sastanak, pozvala direktora instituta i on joj je rekao da traže, ali joj je objasnio da su trombociti, da je nemoguće oformiti registar dobrovoljnih davaoca, i da su trombociti ćelije kao matične ćelije i da je to teško dobiti. A mi imamo registar dobrovoljnih i ja sam dobrovoljni davaoc i moji u službi ima nas nekoliko koji smo dobrovoljni davaoci trombocita na separatoru. Lako je to reći specijalisti higijene, da bi se, postoji ogromna razlika između matičnih ćelija i trombocita, da bi se dobile matične ćelije, treba specijalan tretman i terapija da se stimulišu koštane ćelije, da se izbace matične ćelije u perifernu krv i da se specijalnim protokolima afereznim izdvoje. Znači, tako da je stvarno nama transfuziolozima u Srbiji dosta ovoga. Znači, šta mi treba? Da edukujemo političke kadrove. Da li me razumete? Znači, da nas oni uče šta je ili da nas usput i vređaju da kažu nije istina, mi pričamo situacije iz prakse. Doktorka, postoji li način ovaj borbe? Imamo još vremena, ako je od 1. januara 2019. godine... Pa mi imamo vreme dok se ne usvoji mreža zdravstvenih ustanova.
Kada to bilo? To će biti, ja mislim, za jedno 2 mjeseca, 3, ali nisam sigurna. Možda sam rekla dezinformaciju. Da li ste ovaj, osim dobrovoljnog davalaštva krvi Užice i gradske ovaj, opštine, odnosno grada Užica koji je, se bori protiv toga, ja sam čak i razumela doktora Božovića, direktora zdravstvenog centra, kada je davao tu izjavu da će oni pronaći sve moguće mehanizme da ipak zadrže službu transfuzije. Da, pogledajte. Uh-huh. Ono što oni nama zameraju, to je što nemamo univerzitetski centar. Mi imamo te fakultete koje imamo u Užicu, ali nemamo univerzitetski centar. Po zakonu o zdravstvenoj zaštiti, zavod može biti formiran samo u univerzitetskom centru, ukoliko ima fakultet zdravstvene struke. Mi imamo fakultet zdravstvene struke, ali nemamo univerzitetski centar. I sad je njima primarno, ko ima univerzitetski centar? Recimo, nije im primarno ni što je Kragujevac daleko ispod nas u stručnom delu. Kragujevac ne radi ni koagulaciju, znači mnogo stvari ne radi, da ja se ne bavim njima sad. Nego samo što su oni univerzitetski centar. A ovamo, da li će stradati neko od stanovnika? Pa to sam upravo htjela znači, da pitam. Apsolutno to ne može. Univerzitetski centar ili nismo, a nemamo krv kad nam treba? Pitala sam vas, da li postoji način borbe? Pa postoji. Ja još uvek verujem u naše ministarstvo. Jeste učinili nešto? Jeste pisali neke dopise? Jeste, išli su dopisi sa svih nivoa. Pa ne, tražio je naš poslanik, Neđo Jovanović, poslaničko pitanje. Ne znam znači, kako je odgovoreno. Vidim da je čak i predsjednik Crvenog krsta uključila stalnu konferenciju gradova i opština, da se oni uključe i da kažu da u buduće davaoci ne mogu davati u ovim regionima krv kad hoće, nego samo kad se istakne da dolazi ekipa iz odgovarajućeg zavoda. Naši davaoci već reaguju. Znači, oni davaoci koji žive u Kragujevcu i okolini, oni mogu da odu u ovlašćenu transfuziološku ustanovu i da daju krv kad to njima odgovara. Oni su davaoci, kažu, kako naši davaoci to definišu, davaoci prvog reda. Znači, mogu da planiraju ako prave rođendan detetu, da spoje neke dane, ako hoće da vezuju malinu ili nešto. A naši mogu samo tog dana kad dolazi Kragujevac da daju. A mogu li da odu tamo? U Kragujevac, neću, pa kažu da neće ni jedan ići. Pojavio se jedan davaoc koji nam je ovako rekao, budete li to usvojili, ja ću doći i tako vam sve ovo polupati. Ja kažem, pa kako nam pretite? Pa tako, evo, ja sam sad doveo majku na prijemno i dok čekam da ona primi infuziju, izvadio je knjižice koliko je davao, ja sam došao da dam i zaista pregledali smo ga, dao je krv. Da mome nekom treba krv i da nema krvi, ja nemam vremena kad mi padne žuta minuta da idem u ministarstvo da gledam. Ja ću neku gubiti ovdje. I šta, ići ću 3 godine na robiju. Ali ne možete nam ovo raditi. I ne možete vi u Užicu da kažete, mi smo čisti, mi smo pokušali, nismo ništa uradili, nama je nametnuto. Pa što ste onda prihvatili? Nemojte raditi. E, takvi su naši davaoci. Ja kažem na tim sastancima, u sve uvažavanje Vojvođana, oni su dobri, krotki i iz ravne Mačve ljudi. Naši su dobri, ali su brđanski mentalitet. Drugačije ljudi reaguju. I ja sam rekla, u Zlatiborskom okrugu mora postojati ovlašćena transfuziološka ustanova. Imamo prostor od 1200 kvadrata. Nije problem, znači, opremit ćemo se. Ali vi ste već opremljeni, o čemu govorim. Da, ali mi smo bolnička banka. Aha. A ovlašćena transfuziološka ustanova mora biti odvojena. Znači, mora biti, ne može biti u krugu bolnice. Mora biti odvojena. Tako je zakon precizira. Ako uspete da dobijete to da budete ovlašćena transfuziološka služba. Jest, da, da. I plus da ima banka, je li tako? Da, da, i plus da ima banka. Da li može oboje? Pa možemo oboje, zato što imamo, znači najvažnija je stvar imati kadar, a mi imamo kadar. I kadar i opremu, da. Jeste, i opremu. Da, za bolničku banku je potrebno 3 transfuziologa, a za
ovlašćenu transfuziološku ustanovu je potrebno 5 transfuziologa, mi imamo 8 transfuziologa. Znači, mi zadovoljavamo i zakonske norme i sa brojem tehničara i sa, znači, tako da, apsolutno mislim da treba sa ministarstvom sesti. Kao što su, recimo, u Hrvatskoj. U Hrvatskoj 100 km daleko od Splita je Dubrovnik. Dubrovnik se nije slagao da uđu u reformu i da izgubi, brinući se za svoje stanovništvo, da izgubi ingerenciju uzimanja krvi. I onda su oni našli način i nazvali su ga kao subregion, subjedinica. Pitam ja šta radi Dubrovnik, jel nešto manje radi nego Split? Ne, radi isto, samo eto tako su ga nazvali. Kako će oni nas nazvati? Znači, mi smo za svaku vrstu dogovora. Kako će nas nazvati? Samo nije problem. Ostane to Užicu. Da ostane i da nam narod ne strada, jer smo zaista specifičan region. Ako je Evropska unija procenila da zbog specifičnosti mora postojati ustanova, onda svakako ne vidim zašto je to problem u ovom potezu reforme. Doktorka, hvala vam. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vam na tome što ste borili za svoje pacijente i za čitav ovaj Zlatiborski okrug. Ja pretpostavljam da će vas podržati svi, već imate punu podršku i građani svih i sigurno sam da postoji mehanizmi sa kojima se možete boriti, a mi smo na vašoj strani kao i uvek i otvoreni smo za saradnju kada god treba nešto. Vi ste dobrodošli u ovaj studio. Bićemo na vezi, naravno, i kontaktirati ako je već 2 meseca do usvajanja i više od pola godine do primjene zakona, pretpostavljam da će ima ljudi koji to jako dobro rade, već krenuti u neku akciju da animiramo građane i već što bude bilo potrebno, ali opet se nadamo svi da će biti dobre volje u Ministarstvu zdravlja i da će prepoznati zaista značaj i potrebu Zlatiborskog okruga da ima svoju transfuziološku službu. Hvala najlepše, samo da kažem, mislim da je Ministarstvo zdravlja sada na potezu i da je njihov zadatak da brinu o stanovnicima Srbije, i da mora biti svetlosti i u našem Zlatiborskom okrugu, a ne da mi ostanemo u polumraku. Zahvaljujem. Ajde da se nadamo najbolje. Hvala i vama puno, poštovani gledalci. Evo, razgovarali smo na temu reforme transfuziološke službe Užičke bolnice. Nismo baš sjajne informacije čuli, ali evo, ipak postoji tračak svetlosti, kao što je doktorka rekla, postoji tračak nade i ajde da verujemo i da mislimo pozitivno da će iz svega ovoga na kraju biti dobro, pre svega po obične građane ovog Zlatiborskog okruga i po sve pacijente kojima je ova služba zaista bila na usluzi svih ovih godina i stručni kadar i oprema i sve ono što nam Užička bolnica u ovom trenutku nudi. Hvala na pažnji, prijetno večer.